Dobar večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u Kulturu u 21, emisiju u kojoj najčešće donosimo pregled događaja koji su obeležili prethodnu nedelju kada je kultura u pitanju. Takođe, predstavljamo mlade talente, ali i uspešne stvaraoce iz ove sredine, no večeras ćemo malo više govoriti o finansijama i o tome kako rade amateri u opštini Stara Pazova. Na početku emisije donosimo jednu tužnu vest. Likovni stvaraoci Staropazova opštine ove nedelje ostali su bez slikara i vajara Milutina Bate Crnobrnje, koji je nedavno otvorio zajedničku izložbu u Novoj Pazovi sa Vladimirom Lazićem. I kao što rekoh, glavna tema večeras jeste rad Saveza amatera Staropazovačke opštine. Ja ću dobrodošlicu da poželim Anđelki Mali, predsednici Skupštine Saveza amatera, i Petru Neranđiću, sekretaru, dugogodišnjem sekretaru i čoveku koji svakako, čini mi se, u ovom trenutku najbolje poznaje trenutnu situaciju u kulturi zajedno sa koleginicom Anđelkom. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na poziv. Bolje vas našli, a uz ovu tvoju najavu moram da kažem da je Pera upravo ovog septembra zabeležio punih 40 godina rada u amaterizmu, a ja sam već neko vreme prešla i 50. To su sve lepi jubileji, lepe godine i zaista mnogo tog radnog iskustva koje donosi lepe stvari, ali često i one ne baš toliko lepe, ali za koje često gledaoci ne znaju, jer sve nekad na sceni deluje savršeno, a u stvari ne znamo šta se desilo iza scene. No, hajde večeras da pričamo o tome kako funkcionišu amateri. Vi ste upravo u ponedeljak imali upravni odbor. Šta je bila glavna tema i kakvi su zaključci? Pa glavna tema posljednje sednice upravnog odbora Saveza je bila ono što je i krasi ovaj Savez. Učešće na festivalima koji nam predstoje, mi već sutra imamo tri naše predstavnika na Rumskom festivalu, 58. po redu, i imamo svog predstavnika na smotri narodnog stvaralaštva u Valjevu. To je ono što je bilo najbitnije u tom trenutku, ali je vezano za onaj drugi deo koji je verovatno i tema današnjeg našeg razgova večerašnjeg, je upravo vezan za sredstva. Imali smo kombinatoriku kako da se snađemo i da ta naša četiri ansambla se pojave na tim festivalima koje sam već naveo. Druga točka je bila čisto operativna, s obzirom da je na posljednjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova usvojen rebalans budžeta i sve ono što je neophodno za finansiranje. Mi smo imali samo obavezu da donesemo formalnu odluku o onim apropriacijama koje su opredeljene za funkcionisanje Saveza. Mi nismo imali nikakvih promjena u planiranim sredstvima za 2016. godinu, tako da nismo imali potrebe nešto i preterano da razgovaramo na tu temu. Odnosno, imali smo mi potrebu da razgovaramo na tu temu zašto su tolika sredstva, ali s obzirom da je to već usvojeno, mi smo tu situaciju kao tako i prihvatili, izvestili smo odelenje za finansije opštine Stara Pazova, što je bila i obaveza. Kada su u pitanju sredstva, moram da kažem, prošle godine je za funkcionisanje Saveza amatera bilo planirano 1.700.000 dinara, od toga glavni deo, nešto preko 1.500.000 iz opštinskog budžeta i 200.000 dinara iz republičkog budžeta koja je trebalo da stigne. I planirana su bila sredstva za podsticaj amaterizma. Ovaj prvi deo je nekako i ostvaren za pokrivanje troškova smotri, festivala i funkcionisanja Saveza amatera, dok onaj drugi deo, kada su u pitanju sredstva za podsticaj amaterizma, nije realizovan, samo nekoliko meseci je prebačeno za tu svrhu. Za ovu godinu je čak preko 2 miliona dinara planirano za funkcionisanje Saveza amatera. Bili smo jako štedljivi. Do sada smo manje od 1.500.000 potrošili na sve smotre i festivale, iako imamo još nekih potreba i do kraja godine da realizujemo. Ali jako se sporo ostvaruje onaj drugi deo. 6 miliona je planirano za podsticaj amaterizma. Dok je postojao kulturno-sportski dinar, kultura
je dobijala 20%, sport 80%. Bunili smo se, jer imamo skoro jednak broj članova angažovanih, oni u klubovima, mi u društvima, sekcijama, ansamblima, udruženjima. Nismo mogli to da promenimo. Kada je ovo ukinuto, evo sada i u rebalansu vidi se 100 miliona je predviđeno za sport, 6 miliona je predviđeno za amaterizam i od toga nam se još sporo prebacuje. Sekretar će reći nešto više koliko je po toj stavci do sad prebačeno. A sve što imamo u kulturi nam je zaista prva, donekle tek možda druga liga u Srbiji. Afirmišemo ovu opštinu ne samo širom Srbije, nego i celog regiona, pa i celog sveta. Jer 2013. smo imali najbolju predstavu na Balkanu. Ove godine je takođe koreodrama Ad Infinitum amaterskog pozorišta VHV najbolja predstava na festivalu u Trebinju. 2013. je donela 5 zlatnih maski, od 6 mogućih, ove godine 4. Imali smo 3 drame odraslih na smotri i čitavih 7 dečih, od toga najbolju predstavu i na slovačkom i na opštem festivalu vojvođanskom, muzikle škole Čmelik i Stare Pazove. Imamo od 12 dečih folklornih ansambala koji su učestvovali u 3 kategorije na smotrama, 7 je stiglo na muzički festival Dece Vojvodine. Od toga doneli su nam 6 zlatnih i 1 srebrnu medalju. Od 5 društava koja su učestvovala na festivalu i tradicije i koreografisanog folklora, kod tradicije je bilo 8 programa, svi su stigli na zonu i većina, jedan samo ansambl nije učestvovao na pokrajinskom festivalu u Vrbasu, Panonski Vašar, Sana je stigla do sabora koji nije više u Topoli, nego je u Valjevu. Kod ovih ansambala, Pera je već rekao, imamo Mladost, Sveti Sava i Čmelik sutra nastupaju na muzičkom festivalu Vojvodine u Rumi. Od 14 ansambala samo ova opština ima više od jednog, svi drugi imaju po jednog, mnogo vojvođanskih opština ima koje nemaju nikog, a mi imamo 3 ansambla. To treba respektovati. Mislim da davno nije bilo da ima opštine u Stari Rumi naša 3 predstavnika. Pa evo, često ja sam, smo imali po 2. Ja sam imao iza sebe ovih 40 godina amaterskog rada i imao sam 25-6 godina igračkog staža, s obzirom sam folkloraš. Ovo je zaista presedan. Ja ne pamtim da je i ono što zvanični pokazatelji arhive kažu da je staropazovačka, da je bilo koja opština imala. Ne računam sada tipa Novi Sad, ono što je gravitira kao grad, jeli? Ali u svakom slučaju ovo je stvarno presedan i to je jedna lepa četvrtina od 2 festivalska dana pripada Staropazovačkoj opštini. Ja bih samo želeo da dopunim ovo što je Anđelka rekla, da smo mi u ovim našim troškovima, Savez se finansira u 2 kategorije. Prva je kategorija programi i projekti u kulturi Saveza, to su tih 2 miliona koje su opredeljene za realizaciju svih smotri koje mi ili organizujemo kao domaćini ili putujemo po plasmanu. Drugi deo je ovaj podsticaj amaterizma. Ja se vratim na ovaj prvi deo. Gro tih sredstava na dan 5. i 10. mi smo ostvarili 56% svega sredstava. A mogu da kažem da je više od 60% novca koji je opredeljen, odnosno potrošili smo onoliko koliko nam dozvoljavaju ovi državne odluke, javne nabavke i svega ostalog, negde oko 500.000 smo mi potrošili samo na prevoz. I kada se pogleda da je svaki naš prevoz rezultirao određenom plaketom i priznanjem, govori da smo zaista vrlo uspešni. Tu ću da dopunim samo onaj deo kada mi smo imali još na Republičkoj smotri dečijeg izvornog stvaralaštva svoje predstavnike. Imali smo na Republičkoj smotri recitatora. Mala Meršakova je osvojila i priznanje na Republičkoj smotri.
pored ova četiri ansambla koja sutra će pokazati šta Staropazarska opština ima i način na koji radi, mi ćemo početkom novembra imati 12 svojih slikara na pokrajinskoj smotri. Najviše u Sremu. Ako uzmem u obzir da je Marijan Karala selektor koji unazad eto 12 godina selektuje sve ove naše amatere koji se pojavljuju na opštinskoj smotri, za ovu godinu odabrao 21 našeg predstavnika za zonsku smotru, 21 mi imamo 12 koji će se pojaviti na pokrajinskoj smotri na Palići, na Paliću. To je trećina, to je zaista, to je zaista za nas veliki kvalitet, i kada bi se prevelo na sportski žargon, stalno upotrebljavam i u tim našim razgovorima koji vodimo na temu finansiranja i svega ostalog, ja pokušavam da naše rezultate prevedem na sportski žargon, ne zato što imam nešto protiv sporta, ne, daleko od toga, i sam volim i sport i tako dalje, ali s obzirom da je ovaj sportski lobby malo jači u ovim finansijskim krugovima, onda ja pokušavam da kažem da je svojevremeno Ema Kočiš vice šampion bila države u recitovanju, da je ove godine to mala Lora Meršak, da ćemo imati na saboru u Topoli, to je republička smotra. Sana je sad u rangu naših odbojkašica. Jeste, Sana će uz još četiri ansambla iz Vojvodine, što pevačka grupa, ženska grupa harmonika iz Araca, iz Čonoplje, iz ne mogu sad napamet da setim, u svakom slučaju pet sredina iz cele Vojvodine, naši sanjeni će biti predstavnici ne samo Staropazarske opštine, nego i cele Vojvodine. To je državno prvenstvo u kategoriji tradicije. Ovo što se sutra dešava u Rumi, to je vrh onoga što mi možemo da uradimo. Što je još velika stvar, odabrano je samo 14 ansambala, a bilo ih je jako, jako puno u ovoj takmičarskoj sezoni. I svi naši ansambli su svojim rezultatima to osvojili. Niko nije selektovao, promenjen je malo sistem rangiranja i izbora učesnika festivala. Boduju se određeni elementi, od kostima, od opšteg utiska, muzičke pratnje, uigranosti ansambala i svega ostalog. Znači, ova naša tri ansambla su to zaslužila. U Vojvodini amaterizam ima situaciju da pet rešeta prođe dok ne stigne, eventualno do republičkih smotri, od kojih mnoge više nisu ni organizovane. A u ostatku države opštinske smotre nema zona, nema se, tu se izaberu odlukom nekog selektora direktno na republički festival. Mi to imamo naročito kod drame, gde imamo i naknadne selekcije, i o tome govorimo već godinama. Produkcija je velika. Kod drame Srem ima izuzetnu produkciju, a naša opština je tu i u Sremu imala najviše učesnika na zonskoj smotri. Od toga su i maratonci i Ad Infinitum stigli na zonu, pa na susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine u Pazovi. Novobanovački ansambli i maratonci su bili u Jaši Tomiću, na pokrajinskom festivalu ili smotri, svejedno kako ga nazvali, tradicionalnih dramskih formi, gde su maratonci osvojili prvu nagradu i učestvovaće na republičkoj smotri na Fedrasu u Malom Crniću. To, jednostavno, to je vrh vrhova u amaterskoj kulturi. Pored svih ovih problema koji se najviše tiču finansija, da li imate vi neko viđenje rešenja, evo, do kraja godine, ili na koji način ćete nastaviti da se borite za kulturu, o čemu smo pričali u stvari u ovoj emisiji? Mi ne tražimo vanredna sredstva. Imamo problem što jedan broj naših članica, 21 ih je trenutno u sastavu Saveza amatera, neke su se jako pasivizirale, čak i prestale da rade. Obnovio je rad KUD Izvor u Starim Banovcima,
Kulturno-etničko društvo Golubinci ne daje znake života. Vojčani su pre godinu dana obnovili rad, iako su imali neko vreme pauzu. Surdučani su oslabili aktivnosti, nastupili su na smotri opštinskoj i nemaju onih aktivnosti kakve su nekada imali. Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira u Novoj Pazovi nije uspelo da pripremi predstavu za smotru. Konkurisali su, prihvaćen im je projekat, ali pare nisu prebačene. Evo, Vidovdanski festival nije u junu održan, jer novac po projektu koji je prihvaćen, koji je predsednik potpisao, nije prebačen na vreme da se manifestacija organizuje. Imamo pored toga i problem da, to sam htela da kažem, da društva lobiraju preko svojih partijskih drugara, meštana, preko moćnika u vlasti, pa onda uspeju da izvuku neki dinar više, koji čak dešava se da nama posle od ovog celokupnog našeg kolača odbiju kao dato za kulturu, a izvan je programa koji je Savez amatera predao na vreme pri kraju prošle godine kad je budžet usvajan da uđe, šta su, mi imamo kalendar manifestacija. Ljudi smišljaju nove manifestacije, uzimaju pare tako nekim kanalima, a onda ispadne da ne dobijemo za neke od manifestacija koje imaju, evo, ne mogu reći, Vojka je dobila za likovnu koloniju novac, ali ima nekih manifestacija koje su izmišljene, koje troše novac samo na jelo i piće, a programi nemaju nikakvu posebnu kvalitetu. Ipak mi postižemo i nadalje lepe rezultate, ne samo što se postižu rezultati, amateri ujedno uvek doprinose i onoj humanosti. Evo primjer da je dramska sekcija društva Branko Radičević igrala upravo sinoć u humanitarne svrhe predstavu Večera budala, a ovo društvo inače sad sprema i Vidovdanski festival. Jeste da je oktobar, ali samo kratko da najavimo šta nas to očekuje. Prije nego što kažem ove dve kratke rečenice vezano za ovu najavu, samo bih hteo da, ne znam, način na koji ćemo završiti ovaj večerašnji razgovar, ali bih osjećam potrebu i priliku da kažem dve stvari. Prva, vama beskrajna zahvalnost za ovo vreme koje ste nam posvetili i što možemo da kažemo i u emisiji koju imamo vezano za našu kulturu, to su dva mesta gde mi možemo da iznesemo svoje probleme. Da li organizacija kao organizacija ili pojedinačno članice, i na tome vam beskrajno hvala u ime velike ove amaterske porodice koja koristi ovaj vaš medijski prostor. Vezano za ove dve stvari, da, mi smo sinoć u Sremskoj Mitrovici u organizaciji Rotary kluba Sremske Mitrovice, koji su krenuli idejom našeg Rotary kluba, koji su ovde realizovali, odnosno organizovali igranje predstave Večera budala sa ciljem da se obezbede sredstva za kupovinu CTG aparata našeg domu zdravlja. Oni, neko je njih bio prisutan na toj večeri i oni su nas zamolili da isto to ponovimo u Sremskoj Mitrovici. Mi smo juče održali u prepunoj sali na velikoj sceni Dobrica Milutinović u pozorišta u Sremskoj Mitrovici, znači negde oko 350 prisutnih gledalaca je sa oduševljenjem prihvatilo ovu našu predstavu. I ono što je najvažnije u celoj toj priči, mi smo eto odigrali 22. put u predstavu, ali je to sve manje bitno od onoga što smo uradili. Po odgovorima predsednika Rotary kluba iz Mitrovice, sakupljena je ta suma novca koja je bila neophodna maloj Dragani da može da ode u Beč na tu poslednju operaciju, kad kažem poslednju ka izlečenju, jer garantuju lekari da će taj hiruški zahvat pomoći da stane na nogi, da će prohodati. Ono je što predstoji, to je da kaže da ćemo mi sutra u pozorišnoj sali sa našim dragim prijateljima iz Makedonije, iz Vevčana, našim sugrađanima iz Skuda Hero Janko Čmelik, komšijama iz
iz Novih Banovaca, Branko Radičević, napraviti koncert u pozorišnoj sali. Mi ga vodimo pod imenom Vidovanski susret iz jednog prostog razloga, jer ne želimo da napravimo presek. Ovo je 14. po redu, iduće godine 45 godina Radičevića, 15. jubilarni Vidovanski susret, i šta god ko misli, kako god ko radio, mi ćemo se truditi da to nastavimo, jer mislimo da je to jedan lep brend ove Stare Pazove. Sva poznanstva koja smo mi stekli i sve ljudi koji dolaze ovde u Pazovo odlaze puni utisaka, tako da se ja iskreno nadam i pozivam sve staropazovčane da budu sutra sa nama u pozorišnoj sali. Mali je hendikep što je se poklapa sa ovim festivalom u Rumi, bilo bi znatno više učesnika, ali s obzirom da je ova manifestacija, mi smo ranije planirali ovaj 22. Ruma je bila još po znaku pitanja da li će biti 2-3 dana, da li će se pomerati za nedelju dana, pa je sve to tako ispalo kako je ispalo, ali ja sam optimista i znam kako će to sutra se proći ovde u Pazovi. U koliko sati? Početak je u 19 časova i ja kažem, pozivam sve one koji poštuju ovo što mi radimo. Evo, mi smo i u toku prethodnog vikenda imali raspevani Srem u Lugu, gde su predstavnice Skuda, Heroj, Janko Čmelik i Stare Pazove osvojile prvo mesto, Marija Bzovski, Ana Dvornicki drugo mesto. U toku prethodnog vikenda i pozorište VHV je igralo koreodramu Ad Infinitum na festivalu u Mađarskoj u Sarvašu. Ovaj vikend nam donosi vidovdanske susrete u Staroj Pazovi i Rumski festival, a prethodni vikend doneo nam je još nešto. Bio je to Mini Tini Fest, festival popularne dečije muzike koji se također već 15 godina održava u Staroj Pazovi, svakako afirmiše one mlade talente i to podržavaju i amateri. Ja se vama zahvaljujem na učešću u emisiji i predlažem da upravo ovu emisiju završimo sa onim najmlađim, najslađim učesnicima Mini Tini Festa u Staroj Pazovi. Hvala na učešću, a vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i da čujemo i vidimo kako to pevaju mladi talenti na Mini Tini Festu u Staroj Pazovi. Doviđenja. Grand Prix nagradu, prvi put dodeljenu na Mini Tini Festu u Staroj Pazovi, osvojila je Teodora Aleksandrovski iz Stare Pazove u konkurenciji 13 solista u Tini kategoriji. Osjećaj je super i presrećna sam zato što ja sam prva sam koja sam osvojila ovu nagradu i jako mi je drago zbog toga. Prvu nagradu na ovogodišnjem festivalu u Tini kategoriji stručni žiri dodelio je Bojani Milanović iz Vojke. Poklanjam ti sunca zranje, svetra duge, sve i boje, šareni loce, no prega, poklanjam ti sve je tvoje. Je vrlo zabavno učestvovati na Mini Tini Festu i... Bilo nagrade, tre? Jeste, tri nagrade. Za razliku od Bojane, kojoj je ovo bilo šesto učešće na Mini Tini Festu, Sonji Žunić iz Stare Pazove, pobednici u mini kategoriji, ovo je bio prvi festival. Osjećam predivno i sav taj trud što sam uložila, taj trud je se isplatio. Dodeljene su i druge, treće i posebne nagrade i nagrada za scenski nastup. Svojim nastupom publiku i žiri najviše su oduševile Kristina Kondić i Jelena Grdinić iz Starih Banovaca. Nama bio je baš lep i sve, uživali smo veoma na sceni. Bilo je dosta priprema, ne mogu da kažem da je bilo baš lako, ali dobro. Tu je pomagala je nastavnica Vladana, učiteljica Dragana Takač, koreografiju i tako neke stvari. Bilo je baš lepo.
ste već imale neke zajedničke nastupe, imate iskustva? Pa nismo imali zajedničke, ali posebno, svako za sebe, smo imali po jedno. Na festivalu je bilo dosta dueta i trija zbog velikog broja talentovane dece, a za 15 godina festivala bilo je oko 6.000 učesnika i nastalo je preko 300 novih dečijih pesama. Naravno da nisam mogao da odbijem mnogu decu koje su talentovana, koji gledaju u mene ono biti ili ne biti. Kao na život i smrt, taman posla. Pa nisam ja ovde baba roga, ja sam ovde samo da pomognem da zajedno napravimo što je moguće bolji festival. Otuda je bilo i trija i dueta i svega, pa to je u tome lepota u masovnosti. Najdužu tradiciju festival ima upravo u Staroj Pazovi i održava se od početka u kontinuitetu. A po rečima načelnika Odeljenja društvenih delatnosti, kulture i informisanja Željka Šolaje, lokalna samouprava će i u buduće podržavati i finansijski pomagati ovaj festival dečije muzike, koji je u svakom pogledu primeren deci. Ovakvi i slični obrazovno-zabavni programi danas nedostaju i na televiziji. Televizijski centri su se takmičili ko će napraviti bolji televizijski program, a danas je u stvari niko o tome ne razmišlja. Taj način, kritičari se ne osvrću na dečije programe, niko ne zahteva minutažu, atraktivnost, zabavno-edukativne programe, tako da je to u stvari zabrinjavajuće. U revijalnom delu nastupile su prošlogodišnje i nekadašnje pobednice Mini Tini Festa, danas nastavnice muzičke kulture, koje neke nove klince sada spremaju za ovaj festival.